bliže stana. I to s publikom. Mislim da imamo problem. Ne mogu da igram. Zaboravila sam da igram. Ruža je pokušala sve da bih se setila svoje igre. Ali, žao mi je ostoja. Pa nije sve gotovo, Stano. I dalje možemo da igramo. Zaista? Stana nije jedina u našem kraju koja igra. Ja sam kao mladić bio sjajan igrač. Ti? Drvo? Koja igra? Ako je Stana zaboravila svoju igru, ja ću da igram umesto nje. Ali treba će mi tvoja pomoć. Ja? Moja pomoć? Kako? Samo me slušaj dobro. Treba nam i muzika. Treba da se zanjišem. Možeš li malkice da me gurneš, Stano? Tako je. I sa druge strane. Pitam se da li se sećam onog okreta. Jupi! Baš je zabavno. A sad ovako? Želim da izvedem i skok. Možeš li da me podsjetiš? Jupi! Vidi, Zekane! Stana igra! Stana sjajno igra! Setila sam se svoje igre. Kako si to uspela? Igranje je zabavno. Bitno je slušati muziku, osetiti ritam i opustiti se. I ne treba da razmišljaš ni o čemu drugom. Pa, jeste li za igru? Vi! Hajde da se zavrtimo! Jupi! Medveđa igra! Zečija igra! I Ružina igra! Zečija! I Papigina igra! Stižem! Re, oh,